Uvaženi rođaci i prijatelji, nalazimo se ovde sada na štrandu, istinski svetom mestu. Što se tiče ostalih mesta u Novom Sadu, naravno bilo je nekoliko mesta gde je bilo masovnog streljanja našeg naroda, ali isto tako mnogi naši sugrađani i sunarodnici ubijeni su u svojim kućama i u svojim dvorištima, sve bi to moglo se podvede pod sveta mesta. Ali što se tiče keja žrtava racije, na keju žrtava racije, inženjer Žakić i njegova supruga su ubijeni jer su bili imućni, pa su išli da ih opljačkaju zlikovci. Ali glavno masovno stradanje Novosađana koji su privođeni ovde, što pešice, što kamionom, desilo se ovde na štrandu, naspram glavnog ulaza. I tu mi, kao građani Novog Sada, sa pravim činjenicama i pravim informacijama i sa svim ovim faktografskim stvarima koje treba da znamo, svake godine, 23. januara, se okupljamo da odamo počast na ovom svetom mestu žrtvama racije u Novom Sadu januara 1942. godine. Tako će biti sada i ove godine, 23. januara, u nedelju 2022. godine. Pošto će biti popodne, tim pre imamo znači, prilike da svi nemamo neke radne obaveze, obaveze po pitanju škole i tako dalje, što znači biće sloboda za sve uzraste i sve ljude dobre volje koji zaista žele da odaju počast žrtvama racije s pijetetom, da to i učinimo ove godine. Mi ćemo samo da budemo, da ne bude nikakve konfuzije, molim vas da razumete. Oni koji mogu da učestvuju u maršu živih od Sokolskog doma, gde je naš narod legitimisan, a zatim teran ovde pešice ili kamionom na štrand, ići će u taj marš od 16 časova. Znači oni koji mogu da idu i da hodaju od Sokolskog doma do štranda, neka budu u 16 časova kod Sokolskog doma da krenemo. Pristići ćemo ovde u 16 časova i 30 minuta popodne, u pola pet popodne. Svi koji ne mogu da idu u marš živih zbog zdravstvenih tegoba ili bilo kakvih drugih okolnosti, neka ovde budu u 16 časova i 30 minuta. Mi ćemo se spustiti, hoćete li se spustiti ovde na Dunav ili ćete čekati kod kapije, potpuno je sve jedno, mi bismo trebali da pristignemo iz Sokolskog doma tu negde oko 16 časova i 30 minuta. Spustit ćemo se ovde na obalu ove reke, reke naših predaka, reke Evrope, na najlepšu plažu, kako kažu u Evropi, da ovde na ovom svetom mestu imamo jedan prigodan kraći kulturno-umetnički program. Ove godine, pošto se očekuje da bude publikovani spiskovi identifikovanih žrtava, najkompletniji do sada, neću držati nikakve prigodne govore, niti čitati nikakve imena, nego ćemo uz nekoliko prigodnih tekstova da obeležimo 80. godišnjicu racije u nadi da će taj kulturno-umetnički kraći program da ostavi jedan dobar i dubok utisak na sve učesnike građanskog obeležavanja 80. godišnjice racije. Očekujemo takođe da će moguće da bude jedna TV ekipa koja je vrlo voljna da govori sa potomcima žrtava racije i ona bi došla ovde na štrand i takođe će biti ovde pre pola pet i u pola pet. Tako da imat ćemo priliku i njima verovatno da posvedočimo podatke koji su njima potrebni, tako da budite svi koji ne možete u marš živih, budite ovde nešto pre pola pet ili u pola pet. Ako imate malu decu, ako imate zdravstvene tegobe, znači budite ovde. Znači nemojte nikakve konfuzije da imate, jer u tom času kada se održava marš živih, teško je da neko priča telefonom, a nije ni umesno, jer održavamo marš živih u znak sećanja na žrtve racije. Znači, bez konfuzije, da još jedan put kažem, ko može da ide u marš živih u 16 časova kod Sokolskog doma? Ko ne može, iz bilo kog razloga, neka je ovde, između 16 i 15, recimo, i 16 i 30, i neka da sačeka ovde, da se spustimo ovde na ovo obalo, na ovo mesto, naspram glavnog ulaza, gde je i bio red i kolona mučenika spremnih da ih bace pod led u ovu našu reku, i neka nas tu čeka. I onda ćemo da se svi ovde sretnemo, i uz jedan kraći kulturno-umetnički program da se setimo tih nevinih ljudi koji su postreljani, bačeni pod led samo zato što su bili Srbi, Jevreji ili antifašisti nekog drugog etničkog porekla. Podsećam vas da će ovogodišnji moto našeg marša da bude i uopšte celog obeležavanja genocid ne zastareva. Genocid ne zastareva, to je bitno da naglasimo, prvo da se mi podsjetimo, drugo da se setimo deklaracije Ujedinjenih nacija o nezastarevanju zločina genocida, treće, da pošaljemo i upozorenje određenim ljudima koji su namerili da podmetu Novom Sadu nevine navodno žrtve, a u stvari počinioce tog strašnog zločina. Jer čuje se glasine kako će se digne spomenik navodno nevinim mađarskim žrtvama. Mi to ne možemo da dopustimo i dužni smo pred upravo senima naših predaka, naših rođaka, naših sunarodnika i sugrađana da podsjetimo i našu javnost i sve zvaničnike i svetsku javnost da zločin genocida, a racija u Novom Sadu nije bila ništa drugo nego planirani genocid, da zločin genocida ne zastareva. Vidimo se, dakle, 23. januara 2022. godine
kod Sokolskog doma u 16 časova, odnosno ovde u 16 časova i 30 minuta na štrandu. Hvala vam i osjećajte se pozvanim. Svi ljudi koji su dobre volje, dobrih namera i kojima je stalo do istine, pozvani su da sa pijetetom i sa dignitetom učestvuju u tom građanskom, ponavljam i podlačim, građanskom obeležavanju godišnjice racije. Znači, nemamo nikakve politikante, nemamo nikakve političke partije, nikakve agende, nemamo nikakve laži i polulaži o raciji. Mi sa istinom i sa pravim pijetetom idemo da obeležimo kao građani, da se setimo 8 decenija od pogroma najstrašnijeg koji je zadesio Novi Sad, kada je svaki 10. građanin ovoga grada bačen ovde pod led, bilo da su ga dovezli kamionom kao leš, bilo da je dotiran živ i bačen pod led u ovu reku. Hvala vam na pažnji, vidimo se 23. januara. Thank you.